Galerija Čedomir Krstić može da se pohvali sa nekoliko značajnih legata i više od 200 vrednih umetničkih dela u svom fondu. Nažalost, zbog nedostatka prostora, većina tih dela daleko je od očiju javnosti. Direktorka galerije Radmila Vlatković nada se da će uz pomoć lokalne samouprave rešiti te prostorne probleme. Postoji potreba ogromna. Postoji, mi smo imali letos veliki broj slika, snebivali smo se s tim gde ćemo, kako smestiti da ne oštetimo nešto, onda smo se trudili da odmah vršimo distribuciju, da vraćamo radove upravo zbog toga. I nadam se da će lokalna samouprava zaista nešto naći, neko rešenje, s obzirom da imamo u najavi, evo, juče sam imala jednu potvrdu da ćemo dobiti još jedan legat Slobodana Sotirova, akademskog slikara koji je nažalost umro, i naredne godine ćemo imati njegovu retrospektivnu izložbu i za te izložbe ostaće još jedan legat. I naravno, tu je Branko Manojlović, očekujemo Časlava Colića, bit će dosta toga i pokrećemo od naredne godine otkup slika za popunu fonda. Nekako se nameće rešenje da se taj prostor nađe u domu vojske koji čeka rekonstrukciju. Podsećamo da je već raspisana javna nabavka za završetak projektne dokumentacije. Tek tada ćemo znati kako će prostor u domu vojske biti iskorišćen, ali verujemo da će biti ispoštovani zahtevi ustanova kulture, pre svih Narodne biblioteke, galerije i Doma kulture.